Слушай, да. Браво. Ай, свира. Mogu da kažem da je borba za opstanak naše Srbije. Evo, ovde smo prema mostu Nadežda Petrović, žena koja je umetnica, umetnici, normalno gitaristi, džezeri i rock'n'roll. Mi smo tako nisko pali, ali nema posao za našu Srbiju, pa eto, vatamo gitare, pevamo, tako družimo se, pijemo, šljokamo. Jedan problem u našu Srbiju i u ceo svet, prostitucija, narkomanija, alkoholizam, turizam i lopovi, žive sa lopovima i sa milicajcima. Žandarmerija, komunalna policija, interventna, oni su glavni. Inače, do i naše milicije nema ništa, neće da rade, družimo se sa lopovima i tako. Borimo se za opstanak naše Srbije, Vučiću hvala lepo, došao fakultet ovde u univerzitetu i rešio je da kaže jednu stvar, to je pogrešno. Nećemo da ratujemo sa Rusijom. Zašto mi da ratujemo sa Rusijom? Rusi su naši ljudi, Amerikanci isto naši, ali ko je to napravio? Putin, ili onaj, Clinton. Možemo da kažemo da se borimo za opstanak, ovde leba nema, samo strana država mazu azil kao oni što dolaze. Nećemo da uđemo mi u Evropsku uniju, oni će da uđu kod nas. 40 klipova ja ću imam u ceo svet, gledaju me ljudi, kradu mi klipovi i to sve. Ja se zovem Bajramović, vlastni mi zvani Gandhi, avion, kamion Gandhi. Od oca Bajramović, Šabana Bajramovića. On je, dao sam dopis gradonačelniku, pošto je on ukrao fontanu i čira da pijemo to vodu. TV5 ukinuto ovde, fontana. To ću da napravim, to ću da vratim. Ću kupim dva ventila, da cementiramo, čistimo no i onda ću da vratim TV5. I onda ću da kažem, Belami, dojte snimajte. Zašto televizija ukinuta TV5? Gradonačelnik je ukrao fontanu i šira da pijemo vodu. Hvala mu lepo. Gradonačelnik, dao sam dopis da se vrati do mladu. Dosta više pišanje i sranje. Oni šljokaju, piju, padaju, ne ženski padaju. Pišanje, gomna, svašta. Ja sam dao gradonačelniku dopis, a onaj stražar kaže, a imate vi za kazano, gospodin? Ima, rekao, za kazano, pa idete u pičku materinu. Vrati do mladi, došto mi se pišaju sranje. Gradonačelnik, da kažete, da vrati do mladi i da opravi Srbiju. Nemojte tako. A, jedan problem. Tomislav Nikolić hoće građanski rat između naše Srbije. Trajkuju, traži neka prava firme propale koje se nakrao, on je pobegao, a ko je možda otišao i u stranu državu, Hag. A Šešelj je otišao dobrovoljno. Ali da nije otišao dobrovoljno, on je bio smaknut. Da je Šešelj ovdje. Bilo bi drugše. Vučić, hvala mu. Spasio ljudi od poplave i borimo se za opstanak. Znači, tražimo dušu, psihu, da popričamo s nekom. Jedan drugoga ne gledaju, svako gleda sebe. Ako sutra dan student završi školu, neće da radi. I šta će mu kaže majka ili otac? Idi kopaj, idi riljaj, šta je? Samo jedeš, ništa ne radiš. I on se iznervira šta će uradi nešto skrivično i onda ode u stranu državu, napravi azil, napravi neku kintu, euro, nije važno, dođe i on je samostalan. Otvorio butik, otvorio nešto, radi i majke i tatka, sinko, pa nemamo šećer, nemamo kafu, znaš, nemamo ovo. Idi kopajte, idite riljete, vi ste me stvorili, a neće da mi pomognete. Pomognite ako ne možda se zaposla omladina. Tako je, jedi gobla, idi rilje kopaj. On me je napravio, kako me je napravio danas. Ko te napravio? Šaban Bajramović. Usnija mi je majka,
a Šaban Baramić kao ja. Dok sam pare ja imao, au, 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 au. Lako me za, au, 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 au. Da, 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 au. A sad više, šta više? Ne. A nemam para, au. Sviri, sviri tu. Nemam para, au, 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 au. Ja ću sviraš, šta radiš? Da ti glara, au, au, au. Nemaš ti? Da, obavezno. Kad može ceca da pošalje futbaleri na gej paradu goli. Čekaj, ako su futbaleri goli, zašto ženske ne bude gole na futbol da ja da vidim? Najlepši sam, a najružniji. Šta si najružniji? Šta? Najlepši sam, a najružniji. Tako je, bre, tako te volim kad kažeš isti. Samo napred. Da, da. 200, majke mi nevesta, tatko mi jarac, ja sam postao magarac. I a, i a. Ajde, bre! Da si me ostavila, da li je moguće? Da si me ostavila, da li je moguće? Da si me zaboravila, da li je moguće? Da si me ostavila, da li je moguće? Da si me ostavila. I ja se sjetim za tebe, ljubav se rađa među ljudima, ako ne znaš ljudima, ako ne daš anđelima, on je pijanizam bio i koškar. Hoću sad da završim posao u vezi seksa i keksa, dok sam bio mali volao sam keksa. Aha. Sam bio veliki, volao sam seks. Aha. I ja hoću novo, neće se digno na robota u subotu. I ja šta ću rekao, ove brankice kako hoće radimo. Lek ti kaže i počni da ližeš. Ja šta ću. Pa si lizao? Ti samo tu jednu pičku i dva je bal non stop priđe. I ja ovakvim klekim i počni. Moram digni se na robota u subotu, tada sam. I ja udri. Ona mi kaže, abre. Koje poze si radio? Koje poze, pokaži. Ti plameš 69, da? Je 69? Poza. 69 bez glavi. Ti si uzao, a? I ja šta ću? Mesto Nura Bot mi dao Andy Bull. Ja mesto u Minđu, ja u Bulju. Minđu ne, Andy Bull. Ja udri, Animin? Da. Pa si cepio, be, vrate, be, kažem. I poš, ona vika još, ja još. Ona vika još. Dignem ja jednu nogu, ona mi kao, dizi drugu! Ja dupe kod debela. I ja dizem noge, pa udri, pa gure kolica, jao! I? Što kažu ljudi, ja sam žensko svako mi dao, gledajte mi to gure, ej. Ja sam žensko svako mi dao. Da, ja, nema muda. Ne smemo da dozvolimo da naša Srbija propada. Borimo će se sa bilo koje stranke, naša omladina nezapošina. Bore se za opstanak naše Srbije, od danas do sutra živimo. Tražimo pametnog čoveka koji može da nam pomogne i da studiramo u Nišu, a ne da idemo u stranu državu da tražimo azil. Srbija ima muda, ona je jaka Srbija. Amerikanci zašto nisu sišli dole da vidim kako Srbija bije, a kako Cigarin jebe. Cigarin da spravi djecu, on bi spravi 12, 15, 13 i dobije socijalno pomoć i dječji dodatak. Ali mešajte malter za jedan busvater. Sedi kod našu Srbiju, neka nam da uslovi za našu Srbiju i neka kaže Srbijo, Srbija je jaka. Mi će da radimo, ima Indija, Pakistan, Afganistanci, Muslimani, Šiptari, Kosovci. Oni veći uslovi imaju, a mi nemamo ništa. Imamo kurac, imamo oči. I tako je, jedi gobla. Srbija imamo da. A šta bi volao da ližeš? Pa volao bi da ližem onu rabotu u subotu. Kažem, ne u vremenu. Da ti je ruk. Ovako. Za građani Srbije i za studenti i školarci, za prvo spremljeno, drugo, treću. Ako misliš otvoreno
ako se drogiraš. Drogiraj se u disko, pivo, novo, sokovi. A nemo na javnu ulicu, u parkove, da te niko ne vidi, da te niko ne apsi. Svaka majka, porodica mora da svoje po svakog čoveka, po 5 deteta, 10. Ona je kučka i će gi raspodeli levo desno. A mi moramo da idemo dalje. A naša Srbija, jer će snimati. Naša Srbija samo može da vidi Jelke i prirodu i Srbiju. Sime Jelke. Malo dete voli pirinejsku kapu, a mi nemamo za malo decu da damo kapu, da ga obrazujemo torbica za devojčice male i hoćemo kileke za malo decu. To je naša Srbija. Nije važno koja stranka, neko radi bilo šta, a neka kaže da je Srbin. Reci mi ti, za Gandija konkretno, kakav je čovjek bio? Gandija je bio dobar, teo da pomogne celu Srbiju. On imao poverenje da sve zemaljke kugla. Aha. Kao čekaj, ti si bio njegov pravnuk. Kao Tito što je volio Albanci, Hrvati, tako je bio složan sa svakoga. Zašto da mrzim ja? Šeptara, Turčina, Albanca... Ljudi su ljudi. Rusi, Kupusi, Arape, nije... A čekaj, stani, mene sad najbitnije ovo. Da. Da li, znači, vaš deda, to jest pradeda je bio Gandhi? Da. I kad ste bili mali ste ga znali? Da, bio sam mali, sam od malena, on je pradeda vidi, ali on je htio da ne bude rat, samo mir, i da se svi slažu. Pa vi ste živali u jednoj zajednici sa... Da se mrzi to. To ste u jednoj zajednici sa Gandijem ste živali. U istu kuću. Mister. Jer veliku kuću ima. Nije velika, ona je od Trske. Od Trske. Dobar dan, ja ne znam. Predstavite se odakle ste. Ja sam iz Indije, iz Pakistana. Iz Pakistana. Ja podržavam Jugoslaviju. Najviše podržavam studente. A prvo studenti ne sme niko da psuje u dupe. To su naši studenti, naša omladina i oni idu dalje, veliku školu imaju, nisu oni vizikalci da vate u pivosti i motiki i riljači. Školovane ljudi, jel to želite da kažete? Oni nisu stoke kao mi. Mi imamo pravo da živimo, ali ne samo. Zašto majka i tatko ne daju nam uslove da mi gradimo i to sve? Mi dobijemo pubertet oko 30 godina i 40 godina. Zašto? Zato što smo stoke. Bavimo se sa alkohol, bavimo se sa joint, nikakve droge ne koristimo više. To je sitna para. Nije važno odakle dolaziš tamo, mi interesu mi, nisam malo pijaš, robijaš, da stanem na noge, pičkavi i mahtivni. Za malo pijaša treba muda, kola, pare, pištolji, bombe, čuvaj mi robu. Sa? Edi bre, da kopam, da rinjam, ne interesu. Za studenti mogu da ti kažem, studenti su najgore stvorenja. Studiraju za majmuni i za stoke. Stari ljudi ne misle i ne davaju uslove za mladi ljudi. I oni mladi ljudi studiraju. Ne znaju šta će, kako šta će, drugi reš, kako, puše cigare, pivo, jedu govna, eto to je to. Studiraju razna govna, sa političari nemaju posao i onaj pušta vodu, onaj ga tupi, onaj ga kupi, to tako. Svaki Srbin, svaki Cigarin, svaki Musliman, svaki bilo koji,
svi imamo vaške, bogati smo, bogati smo. Mi smo bogata Srbija. Evo, ja nemam vaške. Donesi Češi 250 vaške. Hvala Bogu, bogat sam čovjek. Uvek imam, a pamet nemam. E, to me milo. Mene milo što sam budala. Pa nemam pamet. Ali volim disko. Idemo u disko. E, imamo roku. Roku. Kjera. Rokino. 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 Idemo u disko. Idemo u disko. Jel imate još neku pesmu da otpevate? Mogu da kažem ovako. Ko je voli Crvenu zvezdu, nek ide na Marakanu. Ko je li partizan, neka sedi kući. A zvezda, naša Srbija. Nemoj da dozvolite da vi propadate. Radi ljubav, radi seksa, radi keksa. Ne. Dok su ljudi, imat će i para i mnogo šanse će da ima. Kod nas i privatnici firme će da bude pekare, traktori, nijevano će vaptice, bit će posao. A od firme nemoj da se nadati. Naša firma propala. Zašto? Zato što su sve, vidi mi, dođi mi, prodali, evo gi na Bubljaku, prodali posto, zašto? Još dopijemo da daju pod kiriju. Srbija, naša, ima da stane na noge. E, gledajte sad u čemu stvar. Radikalci, jebano stranje, SPO, Čiča Draž, on je radio sa Srbiji, vidio šta je, kako je, i zajebao i Srbije, sve to sve, oto u Nemačku, znaš, na Nemci. Vratio se, zašto? Pravo je bio, nije malo s koga da radi. Znači sve su jebana stranka. A mi? Mi smo jebana stranka, radikalci, no ja sam radikal, no nije to tačno. Legni bote na kamen. Legni na kamen, jebote Milošić. Legni ovako. Ovako. Pa pucaj. E kad legneš na kamen, kada biješ medalju na dupe, jer je ovde, onda se izjavi. Mašallah. Naš dio te mači uskate. Kapere ma. Ja na kraju. Imam novo za tebe, dođi vam. Hajde bez... Srbija može da napređuje i da krene napred ili nazad, da steknemo poverenje u našu Srbiju. Vi sami znate da imamo dosta majmuni, a nemamo Tarzan. Tarzan treba da dođe iz džungle ili bilo odakle. Dobro. I da ponese, kao ovaj gospodin što je poneo, vidite, motku. Naši kazan da nauči majmoni kako se vera na drvo i da steknemo naše poverenje u našu Srbiju, ne smemo da dopustimo. Studenti su završili školu, oni imaju stipendiju i moraju da shvate neke stvari da ih roditelji ne izdržavaju. Ako imaju stipendiju, neka uzdu robu, neka prodaju ili nešto, butik, bilo šta, iz butika, kao i tako. Oni moraju štrajkuju koliko hoćeju, dobit će neka prava i to sve. Oni štrajkuju, traže prava i oni gladuju, iznosuju ih sa snosila. Ništa,
Дайте ги помощ, дайте ги пакет, дайте ги брашно, дайте ги пасуй, конзерве, пасете. Сърбия! Сърбия може да помогне да да брашно, да се не бои земли. У новине читам... Контри крени, кронта. Е такова. У новине читам да преде, да прете на Дадича. Две бомбе су бачене на Тадича, ние успело да го убил. И не треба да го убил. Он је осудио своју судбину, ми се боримо за парче леба, бегамо и боримо се за опстанак наше Србије. Значи, нека буде мајмун, горила или тарзан. Од све врсте, ја би забрао пресеника, то је најмањи и највећи човек, или Муса, или Симба. И знаш Брус Ли мало? Познам. А? Дята! А не знаш Маваши Гери? Маваши Гери, покажи на него. Промаши Гери! Промаши Гери! Я пью воду. Я власти. Ай, власти, одну кату за мене. За него, ай, одну кату, он те зна. Ай. Камьон. Видимо се. А за край. За друго.